Ovo bre ide dva bre u sinhronu. Tako je. Ovo bre u sinhronu bre. Nemamo mi putnike bre za ovakve. Ovo bre u sinhronu bre, dupli bre. A da. Dva. Ajde da vidimo. Sad će. Pa jeste na sad. Ko na prku svore? Potpuno dole ne treba. Ajde, probaj dole. Dole. Možda ne može dole. A ne sme dole. O, što ne sme? A? Pa kako će gore savijeno crevo?